Večera se u Andrić galeriji na Andrićevom vencu u Beogradu otvara grupna izložba akademskih slikara i lista umetnika čiji će se dela na njoj naći je duga, ali danas su sa nama akademski slikari Zoran Čalija i Marija Nikolić i oni će nam otkriti šta ih je to sve okupilo i kakve će se umetnine naći na ovoj prodajnoj izložbi. Izvolite. Dobrodošli u emisiju Jedan dobar dan. Bolje vas našli. Jeste li spremni za večeras? Još nismo, još su radovi u toku. Imate još par sati. Imamo, radovi su u toku. Jedan deo ekipe već postavlja izložbu i onako baš nadam se, ne da se nadam, nego siguran sam da će biti prelepa izložba, a i siguran sam također da će posetioci da budu ovako da vide mnoštvo različitih, pre svega generacija, različitih poetika i jako dobrih umetnika na jednom mestu. Na jednom mestu. Evo, dali ste mi zapravo dobar šlagvord za pitanje. Kako se dogodilo da se toliko dobrih umetnika nađe na jednom mestu? Da li vi inače radite zajedno, stvarate zajedno ili to neka već poznata umetnička porodica? Ovo je jedna poznata, mislim, ovo je jedno novo udruženje, a u stvari porodice stara koja traje već jedno 40 godina. Naime, ja 40 godina sam imao već atelje na Novom Beogradu gde sam spremao od malih nogu decu, podučavao slikanje do pripreme za akademiju. Tako da prošle godine u stvari smo napravili jednu onako zajedničku izložbu gde sam ja pozvao i podelio 28 majstorskih diploma različitih generacija svojih bivših đaka koji su sada već postali onako što se kaže veliki to po celom svetu. Recimo sa nama je i Marija Nikolić, moj đak, onda različite, recimo Ljubica Kržić je u Nemačkoj, Željka Mićanović je na Islandu, znači po celom svetu su se rasejali, ali ono što je divno da su svi onako ostali svoji i napravili već značajne karijere i silne nagrade nadobijeli i onda nakon tog te neke zajedničke izložbe i nakon dodela majstorskih diploma i 40 godina rada, onda smo seli i onako popričali dosta nezadovoljni sa načinom rada naših udruženja likovnih primenjenih, gde se onako tokom vremena izgubio pravi značaj esnavski u tim udruženjima, nego počelo je svega i svačega da bude tamo, a ponajmanje gde je naš esnaf zastupa umetnika. I onda su se mi dogovorili, kaže, ajmo da napravimo mi naš esnaf. Tako da smo napravili jedno malo udruženje, Alumni Art 23, pošto 23. godine smo i osnovani, prošle godine, jel? I to smo malo pojačali također sa ovim starijim kolegama koji su izuzetni umetnici kao što je Vesna Marković, Milenko Mihajlović, da ne nabrajam Krga Dejan, onda imamo Peđu Todorovića. Da, a sve to, da negde podvučemo suštinu tih napora i uložene energije, da dođete i do ljubitelja umetnosti, ali i da stvorite neke nove ljubitelje umetnosti, ljudi koji će poželeti i da pogledaju taj dela pa i... Pa nažalost već decenijama unazad na našem nekom likovnom tržištu se nalazi sve i svašta. I sve i svašta se i poziva i proziva umetnost da apsolutno je jako teško razaznati, kao što je danas teško razaznati istinu od laži, tako je jako teško utvrditi granice. Znači, mi zaista težimo pre svega jednoj estetici i jednom kvalitetu i zaista je jedna izuzetna izložba upravo zbog toga što su tu sabijene razne generacije. I senzibilitet. I evo prilike da damo malo i dami reč. Naravno da je lepo stati tu rame uz rame sa kolegama koje verujem i poštujete i znate već godinama, ali sigurno i zadovoljstvo izložiti neko svoje delo, pa malo i pogledati i uporediti, zašto da ne?
Jeste, to jeste karakteristika Charlijevog ateljeja, što je jedna grupa, da ne kažem istomišljenika, mi smo svi potpuno različiti, ali se slažemo u tome da svi smo prošli kroz taj atelje, u kome je uvek bila jedna iskrena, dinamična atmosfera gde se delila radost i tuga. Ja mislim da je iskrenost najvažniji sadržaj jednog umetničkog dela. Tako da... A šta vas inspiriše? Šta od motiva se može naći na vašim delima, ako već govorite o tome da neku iskrenu emociju volite da utkate u to? Pa iskreno, evo, ja izlažem sada na ovoj našoj grupnoj izložbi pejzaže, ali ono što mogu da kažem da je moja jedna strast koja je ostala još od početka druženja sa Charlijem, jeste ja crtam po autobus. Naprimjer, radim portrete i mene to fascinira, eto, poslednjih 20 godina i verovatno me mnogi ljudi znaju iz autobusa po tome. Zanima me svakodnevnica, inspiriše me zaista jedna realnost i pronalaženje nekih lepih aspekata. Svet oko nas. Jeste, jedna istina u onome što živimo sada. Pozivamo sve, naravno, da posete izložbu u Andrićevoj galeriji na Andrićevom vencu. Od večeras je tamo postavljena i otvorena i negde u zaključku ovog razgovora želim da vas pitam je li potreban poseban talenat da u nekome prepoznate talenat? Kako se to dogodi? Kako to vidite? Kako onda radite sa tim i decom i mladim ljudima koji su prolazili kroz vaše atelje? Jel se to vidi odmah? Pa nekad se vidi, nekad se i ne vidi. Ali ono što je bitno je ta ljubav prema stvaralaštvu. I ono što mislim, što je specifično voleti, ja zaista volim da radim sa decom i ta neka ljubav, spontanost, upravo i interakcije i dece prema meni i dece naspram dece. Tako da ja nikad nisam govorio da je to škola slikanja, uvek sam govorio da je to jedna porodica. Zato su stariji brinuli o mlađima, podučavali ih. Tako da je to ima, zaista mi uopšte ne doživljavamo ovo kao neko udruženje, nego kao jednu veliku porodicu. I tako i da od te porodice mi pravimo udruženje, što je sasvim logično. Najlepše vam hvala što ste bili gosti emisije Ko znam da ste u poslu i postavljate izložbu. Ja bih samo da se zahvalim pre svega Juliji Pajkić koja nam je omogućila ovu izložbu, koja je jedna zaista divna osoba koja vodi galeriju Andrić i eto i ovom prilikom se zahvaljujem i nadamo se daljoj saradnji. Najlepše vam hvala još jednom.